Dobroveče. Prostor se sužava, vreme curi, a cure i informacije. Vest dana opet dolazi iz albanskih medija, čije prošle vesti su se pokazale kao tačne. Navodno, Priština i Beograd imaju rok do februara da postignu nekakav sporazum. Priština da formira zajednicu srpskih opština, a šta se od Beograda očekuje, čućemo možda večeras od predsednika. Podgrejava se briselski sporazum, vraća se Dačić kao šef diplomatije, možda se vraća čak i Catherine Ashton, čina će sutra biti gost našeg dnevnika, nisu više protokolarni. Kosovski čvor deo je šire slike koja više ne zavisi samo od Beograda i Prištine i ima hitno da bude raspleten i razdvojen od asocijacija sa Ukrajinom. Inače će ga moćne zemlje preseći kako njima bude odgovaralo. Beograd je ovih dana pun stranih posrednika i delegacija, a ako ne bude tako, eto nam još većih problema.